I pozdrav svima ljudi, Gliša ovdje, danas igramo Sky Wars. I radit ću No Armor Challenge. Sad vidim koja je mapa. Joj, ova šugava ima nas samo 4. Znači, možda pobedim. Ne znam, vidjet ću stvarno. Pošto nob sam i ovako, a ne još bez armora. I još sam jedan chest ima. Morat ću ga snajpati odavde go. Jednog sam ubio. Nema više. Sad kad svi dvoje pokolju. Nisu vada u timu. Ja sam mrtav. Dođi, ajde, čekam te. Pa dođi. Šta me se bojiš? Ni armor nemam. Ja sam pobedio. I pobedio sam. I to je bilo to ljudi što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjelo. Znači, jako je bila kratka. Sam 4 igrača je bilo. Ali ipak ja sam pobedio. Jebe mi se za sve. I vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao.